I evo nas ponovo u studiju. Pridružio nam se gospodin Dušan Radović. Dobro jutro, Dušan, dobro nam došli. Evo, ti si napravio lanac restorana Porto u čitavoj Evropi. Ja na Španskom trgu si imao u Rimu, u Sankt Petersburgu, u Moskvi, u Kijevu. Koliko si ti... Minsku. Koliko si ti imao? Pa, Marti. Pa, jednom trenutku je bilo 50-ak, u jednom trenutku. 50-ak prilike rada. Danas je 22 godine otvaranja prvog restorana Porto u Francuskoj. Evo, mene je Aleksandar Stijanić, tad smo bili u dobrim odnosima, on me odveo u restoran Porto i mi smo tad 90 godina odlazili, to je bio centar u Beogradu. On je bio svaki dan tamo. I naručivo je hranu. Telefonom. Da. E sad... Sa kuvarom direktno. Direktno sa kuvarom. Evo, imao si ovdje u Beogradu jedan splav Porto Maltese, a sad si pre nekoliko mjeseci otvorio restoran Porto, je li tako, ponovno? Jeste, ali nije, to je malo zabuna, zabuna je toliko tog splava. Ja sam otišao godine 99. iz Beograda. Posle bombardovanja sam otišao, sam prvo za Španiju, pa iz Španije u Italiju, pa iz Italije za Moskvu. A taj splav sam ja iznajmio, sa brendom naravno. To ima loša konotacija tog splava, nije to bilo baš pravi port. A sad sam otvorio tu na Novom Beogradu, Jurija Gagarina. Evo, ti si sad doveo Dani Sardinije i objašnjaš da su... Na Sardiniji se jede kao u Srbiji, da imaju pečeno prase. Pa slično se jede, da. Sardinija se jede slično. Oni su genetski liče na nas i posjećaju na nas i temperamentom, a i naravno pokazuje ta genetska analiza da oni imaju ovaj dinaroidski gen. Da ga posjeduju u procentu 30%. Mi sad imamo pa možda i 40% romanske krvi. Jer smo asimilovali te romane koje su naši preci zatekli. Nismo ih ubijali, nego smo ih usisali. Tako da i mi imamo romanske krvi. I to nas vezuje iz vremena Rimskog carstva, iz vremena Bizantije. To su takozvani Vlasi koje su naši preci ovdje zatekli i mi smo im vremeno asimilovali. Nećemo se prepiremo kod toga, gospodine Šešće. Nećemo kod toga se prepiremo. Neće biti baš tako. Malo drugačije. Tako je drugačije. Malo drugačije. A kažete? Vlasi nisu narod. Vlasi su djelatnostom koji su ti ljudi bavili, bili su zvali su sa Vlasi. To su bili stočaj, to je u drugoj fazi. Nas su zvali Vlasi, nas i Hrvati nas zovu Vlasi. U prvoj fazi, pa posle su sve Srbe zvali Vlasima. Tako je, sve zovu Vlasi. Ali u početku smo zatekli to vlaško stanovništvo koje je romanskog porekla. Ja mislim da mi nismo nigdje, mi smo ovdje zadnjih 10.000 godina. Nigdje nismo išli odavde. Čekaj, kako gledaš ti to da su Sloveni odavde se iseljavaju u Rusiju, a ne da iz Rusije... Ja mislim da je to novo komponovano je stvar. Nije, profesore, nije. U školi u Rusiji, ja sam u Rusiji prisutan posljednje 20 godina. U školi uče. U Rusiji znaju da su potekli od Srba. U školi uče, u Rusiji, zvanična istorija, su došli odavde tamo. Po Nestorovoj kronici, gospodin bi bio u pravu. Ali je ta Nestorova kronika u nauci dovedena u sumnju. Ja govorim šta djeca u školi u Rusiji uče, da su došli iza Karpata tamo. Djeca u Rusiji uče da su bili nekad Srbi. Nekad baš ne, baš tako da su došli s ove strane Karpata tamo, a mi učimo obrnuto. Moguće je da su Srbi bili prvobitni naziv za sve Slovene. To je Jozef Dobrovski, jedan veliki slavista 19. veka, tvrdio. Dobro, ali mi smo došli da pričamo o restoranima. Pa mene zanima ova hrana, zanima me ovo vino, to me zanima. Što vam zanima? Hrana, vino, sardinije koje možemo ovdje da degustiramo. Hrana je, nemam kako kažemo, slična, ali se razlikuje bitno od klasične italijanske kuhinje. Bitno se razlikuje. Jači su začini, ne jedu toliko pašte koliko jedu morski plodovi, ribe, ili morski tako, plodovi to je sve. Jedu dosta mjesta, kontinentu pogotovo. Jedu dosta jagnjetine, dosta prasetine, peku prasetine kao mi na ražnju. A kako peku prase, jagnjetine? Isto na ražnju. Isto peku na ražnju, samo je otvore kao pticu, onako, razrežu ga i otvore ga. I to je njihova čuvena prasetina pozornika. Oni ga razrežu? Otvore ga ovako, da. A bude hrskavo i unutra i spolje. A čekaj, će biti toga svega ako te bude? Biće sam ga završi post. Biće kad završi post i to. A sada šta sad dok je post ima? Sad je samo riba. A ti postiš? Znači, a to ima, evo ima tih predjela, ima 20-ak raznih predjela, ima 6 toplih predjela i 6 glavnih jela. Za početak, to će se meniti svaki dan.
Uglavnom švedski sto je sve ona barka iz Kuvarije i Sardinije, ili tako? Kuvarije i Sardinije, znači sve ona barka i onaj hladni sto, ima drugi topli sto, sve se... Ali evo, recimo, ti si imao instruktora kuvanja za tvoje restorane koji je bio kuvar kod Onazisa, Džakirio, dakle... Mario Zazeto, čuveni. On je krenuo sa Sardinije, njega je u stvari taj ovaj, njega je Aga Khan doveo na Sardiniju, Marija, pa ga je preuzeo Onazis i na kraju je završio pre smrt u portu. Šta si ti od njega naučio? Ja nisam mnogo naučio. Tebe naučio da kuva ili samo tvoje kuvar? Ne, ja sam naučio kuvan kad sam nekim mojim ribarima na brodovima. Kad sam bio na tim kočama, ovim Italijanima, nekim Italijanima iz Mofete. To je jug Italije, Mupulja. S njima sam naučio kuvan i od majke, naravno. A taj Italijan je naučio jedno 20 kuvara, dobrih je naučio. I oni su bili kuvari po tvojim restoranima širom sveta. Tako je, da. A jedan je sad tu, baš jedan njegov džak je tu i zove se Sloboda Milošević. Čekaj, u Italiji dozvoljeno ime Sloboda Milošević. Ovo je bio u Rusiji. Čekaj, on je Rus? Ne, ne, naš čovjek, Milošević. Sad sam u Novog Grečku. Da, ali zove se Sloboda Milošević. Baš tako se zove. Ali kad si ti došao i otvorio restoran Porto na Španskom trgu, oni su mislili da si neki najveći mafioz. U Italiji, da, misliš da sam mafijaš na pijaci. Na pijaci je Spanija, imaš restoran, to je bilo kao neki Calabres 100%. A jel su dolazi mafijaši tvoj restoran? Pa jesu, a mafijaši tamo nisu... Tamo su gospode. Tamo su oni, da, kravata, košulje, nisu oni kao naši ovi. 90. godina, sad su naši promijenili. Sa lancima. Sad su naši sa lancima. Kaj, lancima, to su dolazili kod tebe u restorane ovde, ovi naši mafijaši 90. Jesu. Ko? Pa svi. Nema ko nije bio. I Spasojević, i Legija. Voljeli dobro hranu. Svi, Arkan, i Ceca, svi su tu bili. Svi su bili. Nije samo bio Sloboda Milošević. Gospodin Šošelj je bio jedan put ili dva put. Ko? Jesi bio u Portu, jesi? Jeste. 99. sa onim Makedoncima. To su pretukli u Engleze. To su pretukli Engleze u ono nešto rano u Makedoniji. Dva Jelena. Da. I oni su bili s tobom. Bili su u Portu, da. Toma Nikolić je bio više puta. Dragan Todorović je danas na ručku. Danas je na ručku. Radikali jedu ribu. I Todorović jede ribu. Jede. Čekaj, si ih ti naučio da budu gospoda, jel? Pa, pazi, gospoda jedu ribu ponekada, ali nisam ih učio baš celi post da postoje. Rekao sam. Čekaj, je bio obavezan? Radnji dan, veliki petak. Je obavezan post bio u radikalnoj stranci? Vi kao dobri Srbi? Ne, nikoga ništa ne obavezuje. Radnje veče i veliki petak. Imamo u stranci i muslimana, i katolika, i protestanata. I mi smo prema veri vrlo tolerantni i otvoreni. A što se mene lično tiče, ja postim veliki petak i radnji dan. To mi je ostalo ovako od kuće moje. I tad se uvijek kod mene kuvao bakalaž suvi. Ja znam, sećam se iz detinjstva, miris, težak, teško se podnosi, jedva čekam da izađem iz kuće. Ali kad se spremi, kad se napravi krompir salata od bakalaža, pa to je nešto nevjerovatno. Spremate bakalaž? Spremamo. Ne taj sad, taj ne spremamo. Koji su ti sad specialiteti? Ti si imao radi? Imamo 8 vrsti školjaka. Znači imamo sve školjke. Kapesante, ove... Senžak. Je li vi otvarate ili ostavljate gostima da otvore? Zavisi, mogu otvore gosti, mogu jedu živo. U Italijani uglavnom živo jedu, a nije što sve su otvarili. A doma ostrige jedu za žive, šta? Sve se jedu živo, u Italiji sve jedu živo. Čekaj, sve školjke jedu živo? Sve jedu živo. Ali kod nas uvek postavlja pitanje... Ne trebaš pored, sve jedu krudo i živo. I bezbedno je sve, pošto kažu to treba jesti samo kravu ribu. Pa smo kod nas jeli one piletke. Bezbedno jeste. Ono smo jeli živo. Dešava se ponekad neka epidemija. A dobro, to su ove ostrige. Bilo je prevencivno pre 20 godina u Kulji. To su vrsta puževa. A puževa. To je ono na kamenje probali, znaš. A to nije. Dobro, da, to je teško država. To samo skinemo, izvadimo, malo u vodi promučamo i pojedemo. Evo, da li su Srbi naučili na riblje restorane? Ranije se bio... Možda da se ne zvuči malo prepotentno, ali definitivno je Porto učio kako se jede riba i u Beogradu, i u Rusiji, i u Moskvi i tako dalje. I u Moskvi, i u San Petersburgu, i u Almati. Čekaj, ali Rusi imaju fantastične ribe iz Sibira, kakvih nema kod nas. Ne, Rusi imaju kulturu, imaju kulturu jedenja ribe. Bilo koji Rus, kada postojiš pitanje, ćeš jedeš meso ili ribu, svaki će kaže ribu. Kod nas neće. Kod nas jede ribu kad mora. Evo, gospodin Šešelj, dva put godišnje postoje. Zbog zdravlja. Baš kad se mora. Čekaj, Šešelj, dva put godišnje jede ribu. Baš kad se mora. Ne, pa jedem, to je sve ribu. Pa da i zdravo i...
Ali ono što je Porto uveo, to je... Čekaj, Porto je naučio Srbe da jedu ribu. Mada mi imamo dosta zemljskih restorana, gde je rečna riba, imamo... Da, ali morsku ribu, uglavnom je to sve škola Portova. Uglavnom je to sve Porto naučio, pošto ja sam se pojavio sa tom ribom, grdobom, ražom, pešikanom, to su ljudi bežali sa pijace. Šta je, kaže ovo? Čekaj, nisu znali. Pa nisu znali, kako? Prodavala se samo zubatac i škampi u beogradskim restoranima. Niko nije jeo gambar, recimo, 90. godine. Niko. Koboticu jesu, sipu nisu, lignju jesu. To je bilo prstace i to je to. A ovo je veliki tvoj povratak u Beograd. Sad se vratio. Živeo si po svetu. Živeo sam svuda. Živeo sam u 7-8 zemalja. Italija, Švedska, Italija, Španija, Austrija, Nemačka, Kipar i Rusija. Umeđu vremenu si imao jednu avanturu, pobedio si na izborima u Herceg Novom i onda si napravio jednu koaliciju sa Milom Đukanovićem i tu se nešto niste dogovorili i ti si srušio vlast koju si formirao. Jeste tačno. Jer niste primjer. Napravio sam grupu građana, nagovor, to mi je najveća životna greška, naravno. Mislim, ja čovjek iz te priče. Čak si i televiziju napravio sve. Televiziju, to je boku. Sve da bi to uradio kako treba. To sam radio vrlo temeljno. I dobili smo, oko 30% sam dobio tih. Koja je to televizija bila? TV Boka je bilo. U Herceg Novom. I dobili smo oko trećine tog parlamenta. I naravno sad ta naša tužna priča, ta srpska, tamo tu o srpskoj priči gdje su kao srpske partije, su uglavnom bili udbaši Milovi. Koji su se ušli sve što sam ja predložio. I nemaš sa kim. Znači, nemaš sa kim. I onda bolje s Milom da se dogovorim. Ne, ali kako? Ja se dogovorim sa Svetom Marevićem. E, pogrešno si se dogovorio. Tako je. Nisi vidio da je skupan. Ali ja sam naravno tražio sam potvrdu Milovu za to što smo dogovorili. Šta je bio dogovor? Znači, izbor programov, 100 miliona državnih garancija za projekte koje donosi izbor i naravno ulaganje u opštinu Herceg Novi. I mi smo Srbi i dalje. Ja stavim zastavu srpsku u kabinet. Jedim u Crnoj Gori. I to je bio tvoj kraj. Sve to mi prihvata. Evo ruka, sve će sve. Kaže, vidi, ja nemam gdje ja spavam. Učeras kući kada pristavam koaliciju. Kako nemaš gdje ja spavaš? U mojoj kući još visi slika Slobodana Miloševića i Momira Bulatovića. Mi smo Srbi, bre. Ta opcija. Cijela familija. Svi rođaci. Kaže on, nećete prevariti. Imaš moju riječ. A na sve nam prevariti. Ali evo vidiš, kad su tebe skršili, počeo je projekat Porto Novi. Ne, ja sam pre drugi projekat. To je projekat Porto Bono se zove. Porto Bono, dobra luka na Luštici. Veći projekat mnogo od ovog. 700 hektara. Ali sad ne reklamiramo Crnu Goru, nego Porto restorane. Evo, ja što da kažem najbolje, najveća životna greška. Jako zdravo jeste kuhaj da naš narod nema tu neku pretrenu naviku. A jedan od razloga je što domaćici baš i ne moraju da prave ribu, jer su smrdi cela kuća, imaju gdje da odu i da pojedu našu kvalitetnu. Još nemam jedan projekat, još napravio sam fabriku u Šimunovcima, fabrika se zove, projekat se zove Moja mama. Upravo ta kuvana, gotova jela, portova za žene koje ne mogu da se nemeriti. A gdje će to moći da se kupuje? Svuda, u svom poslugama, trafikama, doranicama. To je gotovo, samo nemam para da... Hvala najlepše, eto, proverit ćemo u naših gostiće da... Pa, svratit ćemo, koliko sutra. Evo, čekamo vas. Hvala najlepše, da proverimo sve to. Hvala puno. Nastavljamo dalje. Marko Dolaš. Valjda, jeste Marko. Dobro jutro, dobro jutro, dobro jutro Koršita, dobro jutro Milomire. Evo nalazimo se ovdje u Skupštini grada, u Starom dvoru i najavljujemo jedan interesantni dečji likovni konkurs pod nazivom Zgrada koja sija i mom gradu prija. Sa mnom je PR gradskog stambenog, gospodin Igor Ćurčić. Igore, recite nam nešto detaljnije, a tu je jedna mlada dama, jedna od nagrađenih. Igore, o čemu je tačno reč? Pre svega, dobro jutro Marko vama i vašim kolegama u studiju, svim vašim gledalcima. Reč je o zaista prelepom dečjem likovnom konkursu koji organizujemo od 2008. godine, dakle 12. godinu zaredom. Cilj ovog konkursa je pre svega da podignemo svest dece o tome koliko je značajno da vode račun o svojim stambenim zgradama. Mi smo dobili više od 3000 radova iz više od 33 škole sa teritorije 10 gradskih opština. Nakon toga napravili uži izbor od 50 radova. 12 radova je izabrano glasanjem na našoj Facebook strani.
najveća i najlepša, čini mi se, nagrada je činjenica da će oni činiti naš kalendar za 2020. godinu, a osim toga, naravno, svi će dobiti i bogate i prikladne nagrade, naročito troje prvoplasiranih i tablet računare, puzzle, umetnički set od 163 dela, kao i knjigu o crtanju i slikanju. Naš cilj je naravno da ulažemo u budućnost, u decu koja će jednoga dana da vode i ovaj grad i ovu zemlju i redovno učestvujemo i na dečijim sajmovima. 12 godina ih edukujemo kroz predstave Lifnija igračka, već 2 godine kroz predstavu Stanovanje baš je lako kada te uči heroj Stanko. Dakle, ovo je samo jedan deo onoga što mi sistematski radimo na tome da stvorimo generacije koje će biti savesnije od nas samih koji živimo u stambenim zgradama i samo tako Beograd može da bude i bolji i lepši, a kao što vidite, ima potencijala i za likovne škole i za kasnije likovne akademije. Da, ako ne čuvamo, nećemo ni imati. Sa nama je i ova divna dama po imenu Leila Nuridini, ako sam dobro, a jesam dobro zapamtio. Leila, imaš da, pre svega divnu maramu, da ti kažemo. Hvala. Jesi to sama odabrala ili je mama pomogla? Ja sam odabrala. Vidiš. Bravo. Leila, hoćeš li da nas odvedeš do tvog rada i da nam pokažeš šta si ti to nacrtala? Hoću. Ajde, idemo polako. Leila, koliko, evo, dok stignemo do rada, reci nam koliko imaš godina? 10. 10. Šta je ovo ovde što mi možemo da vidimo? Tu su i neka slova, tu su neki ljudi. Možeš li da nam pomogneš da se u ovome nekako odredimo? Pa ovo je jedno drvo sa više soba i pošto ima ljudi koji imaju ljudi imaju različite interesovanja. Čekaj, drvo sa više soba? Da. A šta predstavljaju te, otkud sobe na drvetu? Pa to je u mojoj mašti tako bilo napisano. I šta ima u tim sobama sve? Pa šta se tamo događa? Pa, tamo ljudi razgovaraju, tamo se stalno nešto dešava. Ima soba za crtanje, za igranje igrice, za pomirenja, za svašta nešto. Znači, ima i soba za pomirenje, ako sam dobro čuo. Grana. Hoćeš li da nam pokažeš koja je to soba? Ovo je grana, u stvari, za pomirenje. Grana za pomirenje. I šta se tu obično događa na grani za pomirenje? Pa, kada se neko posvađa i želi s nekim da se pomiri, ta grana, kada se neko svađa i oni želi da se pomiri i neko već ne želi, ona ne pušta te ljude dok se oni ne pomire. A, znači, moraju da se pomire? Moraju. Jel i ti ne puštaš svoje prijateljice koje neće da se pomire, dok se ne pomire? Ne puštam. Ne pušte? Ne puštam. Leila, ja bi ovaj rad nagradio kao prvi, ne znam zašto to nisu, nema veze, šalu na stranu. Divan rad, divna ideja i možemo reći da, ono iz mog ugla gledano, da ipak nekako, ako je pomirenje u pitanju, Srbija ima budućnost. To bi bilo to za ovo uključenje iz Skupštine grada. Leila, Igore, hvala. Hvala, dragi kolega. Mi nastavljamo večerni program. Pridružuje nam se gospodin Peca Jeremić, novin Republicista. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, jutro smo govorili, desilo se pokušaj atentata ispred bivšeg Interkontinentala gde je ubijen Arkan, sad Crown Plaza, pucao je snajperista na Miodraga Daku Davidovića, biznismena iz Crne Gore, koji se politički aktivirao i koji okuplja crnogorsku poziciju i na vladiku Joan Nikija. Nije bio običaj ranije da se puca pred crkvenim licem. Izbjegavali su to. Evo, ti si pisao te sačekuše. Ovo malo neobično izgleda. Pa nije. Mafija je imala jasne svoje kodekse i to je preuzeto još od pre 100-200 godina sa Zapada, pogotovo iz Amerike, da se vodi računa ona meta da ne bude u društvu porodice, da ne budu žena, deca ili neko od bližih srodnika i tako dalje. Međutim, vremena su se očigledno promenila i načini izvršenja su se promenili. Ranije je bilo zaista mnogo komplikovano napasti nekoga koji je imao svoje lično obezbeđenje. Nije to bilo tako baš jednostavno naći egzekutora, naći izvršioce koji će da izvedu atentat, odnosno da ubiju nekog mafijaša na ulici. Sada je to postalo, izgleda, mnogo jednostavnije, mnogo lakše, pogotovo što su mete postali ljudi koji nemaju svoje lična obezbeđenja, koji očigledno ili su previše hrabri, ili smatraju da nisu ničija meta, pucali su kroz prozor. Oni su sedeli u VIP salonu Crown Plaza i u tom času je Daka Davidović podigao ruku i zato nije pogođen u srce.
Zato je pogodak bio u ruku i raskrenuo. A iskreno, Mariću, ja malo ne verujem u tu varijantu. Ako je to bio snajperista koji je automobila... Znaš šta, problem je i debelo staklo. Jer menja ugao zrna. Menja pravac. Pa da. To menja više nego kroz vodu kad ide. Kad ti pucaš u nešto u vodi, voda ti skrene malo metak. A ovdje više skrene kad je toliko debelo staklo. To je staklo koje čovjek ne može da razbije, ili tako? Da, da, ne može ovako. Ne može da ga razbije, metak može. Imali smo nagađanje, da li je to bila opomena, da li je to bila greška. Ima različitih punjenja koja su mogu da... Ali u svakom slučaju ga bar malo skrene i... Da, da. Ne moguće da je zaista bio plan da se ubije. Ali znate šta, jedno je definitivno sigurno. Ako se neko namerečio da izvede taj atentat, on će pokušati ponovo i jako je teško se suprotstaviti. Teško je da čovjek živi u potpunoj izolaciji i da spreči nešto tako. Sve zavisnosti, naravno, policija ima neku svoju teoriju i sećam se to još iz 90. godina. Kaže, samo je u pitanju koliko je onaj koji je rešio da nekoga na ovaj način eliminiše, odnosno da ubije, koliko ima sredstava i para da plati, koliko ta akcija može dugo da traje. Samo od para to zavisno. Ali dvoje, jedno vreme si ti jedini se bavio rešavanjem raznih nerasvetljenih ubistava, sazivao si konferencije za štampu, saopštavao, a vodio si jedan anketni odbor u Skupštini, to je ubistvo Pavla Bulatovića, gde si ti preslušavao i razne generale i šefove KOS-a i svi su to pričali i na kraju opet nisi razrešio to ubistvo. Pa, zato što su tu i generali policije i generali vojske vršili svoj vrstan otpor. Evo, ne znamo ko je ubio Badžu Stojčića koji je bio vršio dužnost. Što je mene najviše zaprepastilo, ispostavilo se da niko nije odgovoran za vođenje istrage. Jedan jedini čovjek koji je neke konkretne podatke izneo bio je general Aleksandar Vasiljević. I on je izneo sumnju na Ivana Delića. Međutim, ovaj posle imao tamo alibi, čvrst, da je u to vreme bio na sasvim drugom mjestu. A svi ovi koji su došli, pojažljivo su reagovali, ja sam tu bio dosta i okrutan pri tom ispitivanju. Iako je to bilo posle 5. oktobra, tebi su dozvolili da ih sve preslišavaš. Pa pazi, Đinđić nije očekivao da ću na nešto nabasati, a ja sam i druge stvari usput tu saznavao, znaš. I objavio posle. I tu je Đinđić pobudao. Ti si objavio knjigu koju si delio u Skupštini, to je bio... Da, ubistvo ministra odbrane Pavla Bulatovića. A tu je čitav niz podataka i o drugim ljudima. Čak i o tome kako je Dana Drašković za mene naručivala atentat. I pa je bilo skupo da plati 300.000 maraka i tako to je. I tražio je dočio general Rade Marković. Si neko jeftinije. Da, kaže, nije Clinton, pa toliko da košta. Ali ranije su postojali neki spiskovi ovaj... To je bilo kod onog belog, ubijen u Sačekuši. To se pričalo da je Dana pravila spisak. I on je po tom spisku trebao da likvidira. I za mene je valjda bilo planirano da mi polome kičmu. Da preživim, ali da ne mogu više da se bavim politikom, da budem u policijima do kraja života. A jesi se bojao za svoj život? No nisam, ja sam načuo nešto o tome. I kad sam gostovao na jednoj emisiji na studiju B u vreme kampanje za Rakovičke izbore, Beli je došao tamo sa onim Smajlićem. Osmajlićem. Osmajlićem u pratnji Jovana Marjanovića. I tamo je izbila kavga između Petra Panića i Belog. Znaš, Panić je potezao pištolj na njega. A s Panićem još bio onaj Branislav Gavrilović Brne. Imao Sig Sauer, onaj brazilski, prvi ga je, ja mislim, u Srbiji imao. I moji ljudi su načuli da oni spremaju zasedu ispred palate Beograđanka. Ja kad sam silazio, dole je bio Giška, a ovamo napolju Lale Robija, Knele, Dača Bambališ, ko zna koliko ih je bilo. Voždovačka ekipa. Međutim, sa suprotne strane došli moji, najviše ih je bilo sa Zvezdare, došli sa pištoljima, a Vojkan Živković došao sa karabinom. Znaš, i ovi nisu smeli onda. Još ja izlazim napolje, vidim Laleta Robiju, pošto sam ga upoznao bio u Australiji, ja se još priđem pa se s njim rukujem.
Kažem, šta je ovo, šta ste se okupili i tako? I onda polako odem u auto, malo ipak se ovako zanosim da budem licem prema njima okrenut, da mogu da potegnem pištolj njima u džepu onaj... Jesi ti bio naoružan? Jesi naoružan. 765. Pa nije to neko naročito jako naoružanje, ali to isto sam imao i kad sam imao onaj sukob s Arkanom u Ruskom carju. Međutim, ovaj Brne je bio hladnokrvan, Sig Sauer kod njega za pojasom i isto drži ruku na pojasu i ne ulazi u auto dok ja nisam ušao. I mi se polako udaljimo, ovi nisu smeli zbog moje grupe dole. Da, ja znaju za svoju. Znaš, jer ovi su odmah bili spremni da pucaju. A šta ti misliš, da li će ova silna ubistva po Beogradu poslednjih tri decine ikad? Međutim, posle sam julio Gišku po Beogradu da se obračunamo. Nigde nisam mogao da ga nađem. Pa nije ni, Vojo, nije on hteo da udari. On je imao neku priču, bar ja sam dva puta razgovarao s njim. On je mene prozivao preko televizije, studija B, vređao, nema šta, nije govorio. Ali nije hteo u fizički obračun. Ja lično mislim da nije. Ali pretio. Ja onda s ekipom ljudi krenem. Znaš, što su bili mlađi ljudi. Bio je tu onaj Šljuhić. Vanja i Šljuka. Posle su oni međusobno zavadili. Ali tad nisu bili ni u kriminalu, nigde bili su dobri momci. Znaš, a hrabri. I kad su čuli da ja tražim Gišku, odjednom se priključio oko mene 10-15 ljudi, znaš. Sve mladi, srčani, idu zajedno sa mnom. Mi nosimo automatske puške u najlon kesama. To je 92. godina. To su bile 90. Da li, Peco, da li danas, nakon ovog pokušaja tata... Ti mi mnogo braniš Gišku. Giška je bio pokolenjak neviđeni, ljubica. Ne brani, htio sam da kažem, kad je formirao gardu, Giška je došao i u sukob sa Vukom Drašković zato što je u gardi bilo ljudi koji su bili za radikale i za SPS, nisu samo bili za SPO. I tu je došlo do... Ja pričam ono što sam razgovarao s njim. Da li je to tako? Znaš da je prije rata Giška bio plaćen ubica. Znam. I da je umešan i ubistvo Đurekovića i on i Aljkan. Znam. Za priču da je bio saradnik... Znaš da je jednom imao bio u nekom obračunu pa i na Kvarnu upucao čoveka. Evo, mi ovaj razgovor interno nastavljamo. To u Nani bio. To je bio za Rankom Rubežića. Ne vredi, možemo nastaviti sad idu reklami da poslušimo se. Ne sviđa vam se ova priča. Nikako mi se ne sviđa, nema 90. Čekaj, to su moje mladalačke avanture. A za to je mi potrebno malo više vremena, slažete se s tim u potpunosti, malo detaljnije. Evo, nastavit ćemo ovo. Sad je najzanimljivije. Pokvario sam ti gostovanje, idemo na EPP. Hvala. Hvala puno.